izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Odbrojavamo sate do napada Irana ili njegovih saveznika na Izrael. Pozive zapadnih zemalja na uzdržanost Teheran je odlučno odbio jer im nedostaje, pod znacima navoda, politička logika. Za to vreme Tel Aviv pojačava odbranu i sprema odgovor. Kopaju se bunkeri, gomilaju zalihe, dele satelitski telefoni. O požaru koji preti da zapali ceo Bliski istok razgovaramo sa Mirkom Dautovićem, ekspertom za međunarodne odnose. Mirko, dobro vam jutro i hvala vam što se uključujete u naš program. Evo, Mirko, danima govorimo o zategnutoj situaciji na Bliskom istoku i o mogućoj eskalaciji. Šta se promenilo u poslednjih 24 sata i kakva je trenutno situacija? Situacija je takva, dakle, prvo svega, dobro jutro i vama i vašim gledaocima sa Crvenog mora. Dakle, ja sam u regionu i situacija se promenila samo utoliko što, dakle, imamo sada nagoveštaj koje potvrdio i Joe Biden, dakle, predsednik Amerike, da bi mirovni sporazum oko Gaze, dakle, između Izraela i Hamasa, mogao da odloži, odnosno da spreči iransku odmazdu za ubistvo Ismaila Hanija 31. jula u Teheranu. Tako da vrši se dalji pritisak, ja bih rekao, na Izrael da prihvati taj sporazum, kao što se vrši i pritisak na Iran da se ne desi ta odmazda. Ovih poslednjih par dana Izrael je mišljenja da je Iran odustao od direktnog napada, dakle raketama, nekim balističkim napadima kao što je bio onaj 13. aprila ove godine, ali da bi i dalje mogao da to uradi preko Hezbolaha ili preko iračkih milicija koje deluju i u Siriji i u Iraku. Da, da li to znači, bili smo svedoci u proteklih par meseci da vidimo da Iran draže bira taj način ratovanja preko posrednika, kao što ste sami rekli, ali da li će u celoj ovoj situaciji, pomenuli ste i sutrašnje pregovore koji treba da se održe, da li će u celoj ovoj situaciji Hezbolah ostati nem? To je dobro pitanje, zato što Iran, odnosno Izrael provocira, izraelski premijer Benjamin Netanjahu, kao da želi da se region zapali, dakle, preduzima sve korake u tom smislu. I, dakle, nad samim Libanom trenutno, dakle, Izrael sprovodi jednu vrstu rata. Naravno, imamo bombardovanja, to je već dešava mesecima, čak i godinama unazad, ali u poslednjih par nedelja izraelska avijacija namerno vrši probijanja zvučnog zida iznad Bejruta. I dakle, svi mi znamo koji smo preživjeli bombardovanje 99. NATO-a, da su prosto te eksplozije, taj bum je deo psihološkog rata. Tako da, to je sve jedna vrsta povrede suvereniteta Libana, na koje onda opet Hezbolah mora da odgovori. Takođe, Hezbolah je vrlo gnevan i zbog ubistva sopstvenih komandanata, koje, dakle, Izrael takođe ciljano ubija, tako da bi oni mogli da poduzmu neku akciju sami, ali mislim da ipak, znate, bez podrške Irana jasne, oni bi se upustili u sopstveno samouništenje, u samouništenje i Libana takođe. Jer Izrael bi pristupio prema celoj toj zemlji kao što postupa prema Gazi. S jedne strane imamo Sjedinjene Američke Države koje pokušavaju da smire tenziju, utičući pre svega na Izrael, a onda šaljući poruku i Iranu da ne treba povlačiti jednostrane poteze. Sa druge strane, tu je Kina koja je poslala punu podršku Iranu. Šta to govori? To govori da kada Iran i Kina su deo saveza, zajedno sa Rusijom, taj savez nije ideološki. Dakle, te tri zemlje nemaju mnogo toga šta je zajedno ideološkog, ali osjećaju da su pod pritiskom, dakle, američke hegemonije, dakle, svaka želi da probije tu hegemoniju i da se nametne negde sama po sebi. Tako da, taj, da kažemo, evroazijatski savez, te tri zemlje, neće one baš da sad, neće Kina zaratiti zarad Irana. Neće se ono ni uključiti rat i da Iran bude napadnut. Ali svakako da mu pruža podršku i da Kina na sobstveni način, dakle svojom diplomatijom, kao potpuno novi igrač na globalne politike, pokušava da postavi jednu antitezu Americi, a to je da se predstavi kao pošteni broker, kao neko ko nema interesa, kao neko ko je zainteresovan samo za mir. I premda da kada oni nemaju neku veliku moć u vojnom smislu, oni, dakle, pokušavaju upravo da kroz ekonomsku moć
i da kroz te pozive na globalni mir, diplomatiju, saradnju zemalja trećega, postignu dakle, tu ono što Amerika više ne može da postigne, a da imaju poverenje svih strana. Isto tako, razgovarali smo ovih dana mnogo o tome ko vodi glavnu reč u Iranu i kako je raspoloženje naroda, između ostalog, kada se priča o ovoj odluci da dođe do direktne konfrontacije, odnosno sukoba. Da li je to Iranska revolucionarna garda ili ipak predsednik? Svakako nije. Pezeškijan nema, niti će bilo koji predsednik imati nekoliku moć u Iranu da može da može tako nešto da zahteva. Što se tiče naroda, narod Irana je finansijski iscrpen. Dakle, oni su žešći od naših. Da njihova ekonomija je patosirana. Oni su zaista u ekonomskom kolapsu. Država je bankrotirana i njima svakako ne odgovara rat. Oni takođe, velika većina iranske populacije nema više tu želju za održavanjem iranske revolucije. Režim islamske revolucije, islamske republike je uglavnom omražen među Irancima i oni dakle ne bi verovatno podržali. Islamska revolucija i dakle sva se seća i protesta i gušenje protesta od septembra 2022. kada je ubijena Džina Mohsa Amini i kad su mnogi ljudi uhapšeni. Hvala vam gospodine Dautoviću na svim saznanjima koje ste podelili sa nama.